Ove godine ćemo pokušati da se fokusiramo samo na digitalnu transformaciju biznisa i da razbijemo tu neku stigmu koja postoji kod naših privrednika u vezi digitalne transformacije, da im pokušamo da im pokažemo kroz interesantna predavanja koje, od naših predavača koje smo doveli na konferenciju, da im pokažemo da je, koje su višestruke koristi od te digitalne transformacije koja je nekako neminovna za sve poslove, mislim za sva poslovanja.